U vezi sa prethodnim videom o karakteru, o tome kako je to od kakvog smo materijala napravljeni određujuće za to kakve ćemo odluke u životu donositi. Bilo je nekoliko pitanja. Jedna od sugestija na kanalu je da se malo više o tome kaže, odnosno da malo proširim ovu temu, pa evo ja to sada ovom prilikom činim. Kaže Schopenhauer u svom čuvenom glavnom delu, kada govori o ovoj temi, o karakteru, kaže kao što je ribi dobro samo u vodi, ptici samo u vazduhu, a krtici samo pod zemljom, tako je i svakom čoveku dobro samo u prikladnoj mu atmosferi. Tako svako ne može da izdrži dišući dvorski vazduh. Ne shvatajući kako valja sve to, mnogi čine neuspele pokušaje, siluju u izvesnim prilikama svoj karakter, pa mu ipak sve skupa uzev slede, a ono što s mukom uspeju, uprkos vlastitoj prirodi, ne pruža im nikakvo uživanje. Što tako nauče, ostaje mrtvo slovo. Pa i sa etičke tačke gledišta, kad neko učini kakvo plemenito delo, neshodno čistom, neposrednom porivu, već sledeći kakav pojam, kakvu dogmu, delo je suviše plemenito za njegov karakter, to delo će kasnije, zbog egoističkog kajanja koje sledi, izgubiti svaku vrednost, čak i u očima onog koji ga je izvršio. Kao što nas tek iskustvo nauči koliko je tuđi karakter malo gibak, nesavitljiv, a dotle detinski verujemo da molbom, preklinjanjem, primerom i velikodušnošću možemo uspeti da nekog navedemo da promeni svoj način života i svoje ponašanje, da promeni i svoje mišljenje, pa čak i da svoje sposobnosti usavrši. Isto se to zbiva i kada je u pitanju vlastita ličnost. Mi ćemo saznati tek iz iskustva šta hoćemo i šta možemo. Dotle mi to ne znamo, dotle smo bez karaktera i potrebni su teški udarci s polja da nas odbace natrag na naš pravi put. Kada smo to najzad naučili, onda smo postigli ono što se u svetu zove karakterom. Postigli smo da imamo stečeni karakter. Prema tome to nije ništa drugo do što potpunije poznavanje vlastite individualnosti. Šta kaže Schopenhauer ovde? On kaže da postoji jedna vrsta unutrašnje psihološke sudbine. To je ono što se u našem narodu kaže tvoj karakter je tvoja sudbina. Tako? To šta će ti se dešavati, kako ćeš živeti, kako će ti izgledati svaki dan, to uglavnom zavisi od tvog karaktera. Dakle, ti ćeš donositi određene odluke koje će imati posledice. Te posledice će uglavnom biti predvidive, uglavnom će biti slične u tvom životu, zato što će tvoje odluke, tvoj način mišljenja uglavnom biti slični u sličnim situacijama, jer to je tvoj karakter. Neki ljudi, recimo, imaju princip, evo da vam navedem jednu konkretnu stvar iz psihoterapije. Neki ljudi imaju naviku da se drže plana. Naprave plan za nešto i onda, naravno, da li će se sve odvijeti po tom planu ne zavisi od njih, ali oni se drže tog plana. I kada stvari idu po planu, oni se dalje drže plana, ne odstupaju. I kad se u toku tog plana dese neke stvari koje ukazuju na moguće neke druge pravce delovanja. Oni ne menjaju pravac delovanja, oni su napravili plan i oni se drže tog plana. I obično rezultati takvog postupanja budu dobri. Postoje drugi ljudi koji naprave isto tako sjajan plan i krenu da ga realizuju, međutim oni nemaju snažan karakter. I kada se desi nešto što ih povuče na neku stranu, oni odustanu od ostatka plana i krenu nekim drugim putem. I u većini slučajeva to se loše završi. Dakle, karakter će odrediti da li ćete istrajati na nekom putu ili nećete. Karakter će odrediti vašu sudbinu. Mi taj karakter ne znamo. Mi ga saznajemo kroz život. Mi učimo o sebi, mi otkrivamo sebe. Zato postoji, znate, u narodnom govoru ona
ona teza, onaj princip koji kaže upoznaj sebe. Upoznaj sebe ne znači ništa mistično. To prosto znači osluškuj, gledaj šta radiš i izvodi zaključke o sebi. I kad dođeš u neke godine, onda ćeš donekle moći da znaš kakav si. Tako da, zato ne možete od čoveka koji je napravljen od lošeg materijala, za koga se kroz njegov život pokazalo da je napravljen od lošeg materijala, on se s tim suočio. On je video da su njegovi postupci loši, on traži opravdanja za svoje postupke u nekakvim teškim životnim iskustvima, kako su imali uglavnom svi ljudi, je li tako? Vi ne možete od tog čoveka očekivati da on naglo postane napravljen od boljeg materijala. Znate, postoji u narodu jedna fraza koja kaže šta se od čega ne pravi, koju ja ne bih na ovom kanalu sada prepričavao i navodio, ali verujem da je ona dosta poznata. Dakle, od gvožđa se ne pravi jastuk, a od perja se ne pravi ekser. Od lošeg materijala ne može da se napravi dobar materijal čoveka, ličnosti. Šta mi radimo u psihoterapiji? Mi u psihoterapiji pomažemo ljudima da postignu u suštini dve stvari. Prva stvar je da što bolje upoznaju sebe i da dovedu svoj život u takvu ravan da im pruža maksimalnu satisfakciju s obzirom na ono što oni jesu. Kao što kaže Schopenhauer, ne može ribi biti dobro pod zemljom, ni krtici u vodi. Dakle, a mnogi ljudi žive, ako su ribe, žive pod zemljom, jer su sebi objasnili da treba da žive pod zemljom, da treba da rade poslove koji ih ne čine srećnima, da treba da žive sa ljudima s kojima se ne slažu, da treba da se uklapaju u sisteme vrednosti koje nisu deo njihovog senzibiliteta. I ti ljudi kroz psihoterapiju mogu da postanu srećniji, mogu da značajno unaprede svoj kvalitet života. A naš kvalitet života je najvažnija stvar, jer mi živimo kratko. I ako to kratko uništimo pogrešnim načinom življenja, onda smo doživjeli najveći mogući poraz. Onda je naš život bio uzaludan. Druga stvar koju postižemo u psihoterapiji je da omogućimo ljudima da promene svoju životnu perspektivu. Dakle, da promene okolnosti u kojima žive na takav način da ono od čega su oni napravljeni bude najbolje za te okolnosti, je li tako? Dakle, neko ko živi u vrlo strogim moralnim okolnostima, a on po sebi, po svom senzibilitetu nije takav. On će se ponašati ili moralno loše, ili će biti nesrećan, sebe će prisiljavati. Ako promeni modalni svet, kako se to kaže u modalnoj logici, ako promeni okolnosti u kojima postoji, njegove osobine mogu postati idealne za te okolnosti i on može istovremeno biti vrlo prihvaćen i vrlo lepo živeti i dati veliki doprinos svojoj zajednici, a istovremeno biti srećan. Ali za to je potrebna hrabrost, zato što to podrazumeva promenu sveta u kome živimo. A za to vam je potrebna pomoć. To nijedan čovek u načelu ne može da uradi sam. To može da za vas učini samo Bog, tako? I u tome može da vam pomogne psihoterapija koja je zasnovana na modalnosti, na razumevanju uloge modalne logike u našem životu i u našem svetu. Sad, još jedno pitanje koje u vezi sa ovim je pitanje o novcu. Dakle, mi živimo u svetu u kome su mogućnosti posredovane novcem. Monetizacija i novac su nekakvi univerzalni instrumenti kojima mi postižemo stvari. Ako imate novac, onda možete u principu da kupite razne stvari, možete da živite određeni život. Sad, mnogi ljudi, pogotovo ovi ljudi od tvrđeg, nefleksibilnijeg i nepreterano kvalitetnog mentalnog materijala, koriste novac za sticanje. On je zaradio neki novac i sad će on da kupi kuću, pa će on da kupi stan, pa će on da kupi firmu,
pa će on, razumete? I on će ceo svoj život da živi, kako bi se to reklo, kako to ono kažu, grubo, on će da živi faktički kao, živjet će na način nedostojan čovjek. Zbog toga da bi nešto stekao. On misli da će to što će ostati iza njega, što je stekao, nekome nešto značiti, njegovoj deci, ne znam kome. On će tu svoju decu da podvrgava monotonom, nikakvom životu, da bi kupio stan, da bi kupio kuću. A detetu ne treba 10 stanova i ne treba 10 kuća. Niko ne može da živi u 10 stanova. Detetu treba iskustvo. Dete se razvija kroz iskustvo. Novac koji posreduje naš odnos prema svetu se najbolje koristi tako da se njime kupuju iskustva. I najuspešniji, najbogatiji, najpametniji ljudi, oni novcem kupuju iskustva. Zato ne treba da propustite nijedno letovanje, nijedan odmor. Zato ne treba da propustite školovanje. Zato ne treba da propustite mogućnosti da sebi pružate iskustva i svoje deci da pružate iskustva. Imovina, mrtva imovina je bačen novac. Ona je u suštini jedna nagomilana inercija koja predstavlja sliku vašeg nedostatka kvaliteta života. Dakle, kupovina iskustva je sticanje novih modalnih svetova. U tome se sastoji život u savremenom društvu, u tome se sastoji modalna strategija življenja koja omogućava da budemo u skladu sa samima sobom, da omogućimo sebi da svoj život vredno proživimo i da damo najbolji mogući mentalni, duševni, egzistencijalni kapital svojoj deci.